Zahvaljujem, gospođo predsednice. Dakle, radi se o dve odluke. Jedna je, počeću od ove druge, radi se o razrešenju profesora dr. Dušana Nikolića dužnosti člana Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje na lični zahtev. Naime, profesor dr. Dušan Nikolić je izabran za rektora Novosadskog univerziteta i zbog toga više nije u mogućnosti u skladu sa zakonom da obavlja funkciju člana Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje i onda kada mi konstatujemo ovu njegovu ostavku, Univerzitet u Novom Sadu će predložiti novog člana Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje, tako da treba očekivati da će se, ja verujem, u vrlo kratkom periodu naći i ta tačka dnevnog reda na Skupštini. I druga tačka dnevnog reda u okviru ovog jedinstvenog pretresa jeste izbor onih članova Nacionalnog prosvetnog saveta kojima je istekao mandat 18. marta 2015. godine. Radi se o članovima koje predlažu Srpska akademija nauka i umetnosti iz reda akademika, redovnih profesora univerziteta, Matice Srpske, Univerzitet u Beogradu, Univerzitet u Nišu, Univerzitet u Kragujevcu, Zajednica vaspitača predškolskih ustanova, Savez učitelja Srbije, Društvo istoričara Srbije, Srpsko-geografsko društvo, Društvo fizičara Srbije, Srpsko-hemijsko društvo, Srpsko-filozofsko društvo, Društvo likovnih pedagoga Srbije, Savez pedagoga za fizičku kulturu i Društvo psihologa Srbije, kao i iz reda predstavnika zajednica srednjih stručnih škola i sindikata za delatnost obrazovanja. Mi smo kao odbor uputili zbirnu listu Narodnoj skupštini. Svi predlagači, osim Srpske akademije nauka i umetnosti, su predložili više kandidata nego što se bira, tako da ćemo zaista imati izbornu ulogu Narodne skupštine Republike Srbije, a ne samo kao što smo imali u slučaju sa Nacionalnim savetom za visoko obrazovanje, da potvrđujemo predloge koje su predlagači dali. I imam samo dve male intervencije, pa molim narodne poslanike i službu da obrate pažnju kada je u pitanju kandidat kog predlaže, ko predlaže Savet pedagoga za fizičku kulturu pod rednim brojem 3. Piše Milan Pašić, zapravo se radi o Milanu Paniću, pa samo tu treba izvršiti jednu izmenu. I predlog Beogradskog univerziteta, samo sekund da pronađem, isto kandidat po rednim brojem 3, profesor dr. Aleksandar Baucal, radi se o Aleksandru Baucal, Aleksandar Baucal je u pitanju. Pa samo kada se poslanici budu opredeljivali da vode računa o tome da se radi o tim ličnostima, a ne ovako kako stoji u materijalu. Toliko, javit ću se kasnije kao ovlašćena predsednica svoje poslaničke grupe.